Veruj mi, to je nekako možda tajna mog uspeha. Ono što sam skontao za ovih 2-3 sata druženja, koliko smo ovde, jeste da imaš jako puno energije, da voliš upravo energiju iz svog sina, njegovog društva, da ideš sa njima, da se družiš i ovo i ono. Kako ljudima pružiti to što ti imaš? Pa vidi, ja sam čovek kao i svi drugi. I meni se dešavaju neke situacije, pošto sam jako emotivna, jer ja da nisam emotivna ne bih imala takvu muziku i ne bih imala takav glas. Meni se isto tako desi da se zaplačem zbog nečega, ali to je ono u meni taj neki borac, jednostavno to je neka genetika što sam dobila od svoje majke i oca da se borim. Drugo, jednostavno to je neka ljubav od publike. Ja dobijam od publike snagu. Evo, veruj mi, to je nekako možda tajna mog uspeha. Ne radim ništa zbog para.